Ovakvu jednu jednostavnu prezentaciju može da učini svako ko je ikada zaista studirao na nekom fakultetu i ko je ikada zaista završio neki fakultet, ima validne e, studentske indekse, diplome i može da ih pokaže javnost. Ja ne mogu da razumem, bez obzira na sva politički kontekst, na sva naša politička rivalstva, zašto e, podpredsednik vlade Srbije, Nebojša Stefanović, ne uradi istu stvar i jednostavno pred javnošću pokaže i svoj indeks i svoju javnost. Diplom. Ono što mislim da je jedan od razloga zašto on to ne uradi, je, zašto on to ne radi, jeste upravo to što on to nema. I ne može ni da ima, jer je fakultet koji je on završio, takozvani Megatrend International, zapravo nepostojeći fakultet. Fantomski fakultet koji je registrovan kao jedno privredno društvo u jednom stanu u Londonu koje po svojoj šifri delatnosti apsolutno ne može da obavlja poslove obrazovanja i samim tim nikako nije moglo da da nikakvu licencu bilo kome u Beogradu da po tom programu toga fakulteta iz Londona bilo šta radi jer taj fakultet u Londonu apsolutno ne postoji. To onda jasno govori da svih onih 1054 studenta koji su završili taj fantomski Megatrend International po samom priznanju Megatrenda od 1990. do 2004. godine jednostavno praktično ima jednu nevažeću diplomu, jednu nepostojeću diplomu, jer taj fakultet koji su oni završili praktično ne postoji. Čak i da su pohađali nekakve, nekakva predavanja i polagali nekakve ispite u tom fantomskom uh, sedištu toga fakulteta u Sava centru u to vreme, oni jednostavno ne bi mogli da dobiju nikakvu diplomu, jer onaj koji je njihov osnivač, taj fantomski fakultet u Londonu praktično ne postoji.